Snite, pa snite. Šta? Pa snite. Šta misliš? Zašto? Ne spuš. Da ti sedi na moj ljepo. Neka, evo ti. Ovo je meč. Kako, ne možeš, evo ti ni drvo. Čudo da su pokosili. A? Ko je? A travu? Ne, ne. Pristojno deluje teren. Pa, znaš kako je bio onda, probu. Ajde na. Otkud ti? Pa i ovdje se nama. Pa eto, šta si rekla? Nisam dugo bila. Golubna sretka. Pa kako ne sretka? Ha? Ja sam Stefan. Da nas ne uneredi golu. E, to sad. Ali da su ti ranije. Šta? Šta, Miro? Seli su gdje ima ovaj to... Pa to je od zemlje... No se pomeri, ovo još malo. Nema noge, debe sad. Ne znam, da li može napred da se pomeri, da li ima neke... Ne, ti izaš. Sedi tu i miruj. Ma ja te dok da ponesem moju stolicu i zaboravim. Ne, Mira me pita, kaže da nosim, kaže jastuke. Ja kažem da nema, tamo su provalija. Pa znam da je bilo što kaže ovo, te neke daske nešto. Ma. Šta je, uja dvojka? Pa nemaju bek. Otkud on nije otišao kući? Nije, vratio se. Nema još onog malog onog. Ono kođa? Da. Malo, verovatno se predomislio. Skoro šišan, možda je klizao. Ne znam šta je, Peca kaže tražio ispisnicu. Peca tražio ispisnicu. Peca? Pa zbog prošle utakmice, ono što ga zagrebao nije ga uveo uopšte. I kaže, posvađa s trenerom i traži ispisnicu. Vidiš, ih ima samo dvojica na klupi, samo onaj. Ne, možda nije ovaj. Bucko i... Uda! Pa ne, a stvarno zagrebaš ga 20 minuta i ne uvedeš ga, mislim, koji je ovaj. Kaže, mislio da ima žute kartone i da ne može da igra zbog žutih kartona i otišao za Istanbul. Ispostavilo se da nema žute kartone. Da, mislim, da može da igra. Neozbiljni su skroz. Ne preteruje, mlađo. Da. Oni mislio sad da će kad da se ovaj skloni. Kad prođeš jednog dostaje, da. Kad prođeš jednog dostaje, ne moraš i drugi. Osjeć samo što niti je lopta bila precizna, niti su ovi potrošili kako treba. Bez komentara. Dobro je ispalo, na kraju. Dobro je ispalo, mislim. Ajde da kažem da je dobro ispalo. Da bi presednicu vratio na neka volja. Pa, dobro, verovatno će se oni, da kaže, menjati. Još
sad se čeka nešto. Pa verovatno. Lepe tribinice bi mogli da se naprave. A i lepe zgrade. A i lepe zgrade. I teren da ostane. Da, da, da. Kao i Hajduk. Da, da, da. Baš ono, tako. Ono iza, ono da, da, da. Gola da, na jugu. Da. Se popravio, dobar je. Šta, odličan je bio. Bori se, samo što je opasan za, za penale. Da, do 16 metara. Ne plaši se. Da, da. I bez kompromisa. A i visok. E, Filipe, šta je, kakva ti je to lopta? Je. Šta je primiš? Be, on, njegovo vreme, njegovo bez, je bez. Posle 12. Da, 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 da. Vuja se ugojio. Arilj je uticalo. Arilj je uticalo. Uu, jak. Dobre, dobro, dobro. Visoka trava. Ono, evo ti Max. Ne, Max! Ne diraj, Max, bre, ne diraj, Max. Ej, je. Pa kako mi uopšte pratimo? Em je smetao, em ofsajduje. Makar da se povuče da, znaš, da to bijemo. Tu je opasan. Tu je Lukina opasnost. Što ga obori, obori opasnost? Nije, što ga obori nego što se pogrešno postavio. Nešto da bude ispred njega, on iza njega. 17, 16,5 metara. Opasno nam da skrene loptu u gol. Gužva na tribinama. Nije. Ne diraj ga tu. A ne, moj napamet, mlađo.
sam si i tri tvoje igrača oko tebe. Bravo Stefane, bravo. Što ti kažeš? Krizam, 100% da mi porosi. Da, da, košano. Viče, viče, ja kažem njeri, da slana. Pa da. Ujutru da, da. Stakla mi pa u da. Pola sedam, da. Zaledila. Sreći ne, ili je bilo... Ne, i sinoć, oblačas. I sinoć bilo hladno, ja iz Banja Luke kad sam pošao čovječe, tamo vrućina bilo u kratkim rukavima, znači. Sam došao ovdje, boga mi hladno. Ne. Pomak se ugoji opasno. Sad se, sad mi se tako... Bravo. Grela prečka. Da. Ali je došlo. To su mlađe. Njegovi čuveni šutevi. Da. Ni od kuda gol. Ovo je centar. Ni od kuda gol. Ovo je greška njegovo što je levo i prednje. Po sredini da čekate odbijene. Da, kad nemaju levo. Nijednog ni drugog beka nemaju. Nema nikoga. Opet mlađa igra. Aš! Šteta, lepo bilo zamišljeno. A za? Bravo, Gego, bravo. Bravo. Ženske. Da, uloži, da, uloži da, da. Još ladovina. Mimo dođemo kod telohranitelja. Da. Obezbeđenje.
Ne, Vujice, ne preterujte, bre, pa ne preteruju bez veze. Niti oni imaju snage za to da može da pretrči tri igrača, niti... Nisam ja popravio njega nikad. I na kraju ispadne da sam ga popravio dok si rekao čas. Boža i eto ti ja, Adi. Ako, to liči, eno ti maks. Ne, to. Ne, ba! M je bila koska, pa Filipova je... Da, bravo. Ja, maks, bre. Nije osam. Oh, čudo nije u ovu. Ajde, yes, Can, ajde, je, Can. Jedino je ona i Dunja. Krešnja, nijedna grančica se nije polonila. Marija Pola, Šljiv, sve grane sam što. Polomio onaj zadnji snim. Katastrofa, jabuka. Ja, gde je testera? Gde je testera? Pa kaže, Čal, kaže, pa imaš, kaže, ovu malu, kaže, tu. Pa koju malu, Bonsek? Pazi, ono je odvaljeno, a nije otkinuto skroz. I ovaj, sa Bonsekom, seko. Tako da ujutro ću motorku da ponesem da to... iskrajcujem, razumeš? Da, što ne da se suši. Da, da. Ide da se hrta. Koga mlađa ode tamo? Pa da, Maks brani igrača, a loptom ode. Da. Mesto za loptom da ide, on brani Bojio igrača. Bojio se mnogo su. Tri igrača. Kako može ta lopta po sredinu da prođe? I tako blaga. Da. To može oštra da bude lopta pa da prođe. Bravo, Gego. Kad nikog ne. Ne,
da lopta na parking. Ne kaže da je sam. Šansa. Mac to da potrče. To je jedno, ako mu baš u nogu daš, inače. Bravo, Julio. Bravo, ovdje još jedno lopta. I ostalo. Nije, padne. Pa nije bio, gdje je ofsajd sudija, majke ti, gdje si ga video jedno? Pa ovo nije ofsajd. Nije bio, ni slučajno. Ali Cane do sutra je nevišta. Da, Cane, pojam brzine. Daj bre, sudija smanji doživlje s tim kartonima, aman. Prvi faul karton. Prvi faul koji je napravio da mu karton. Ja. Ja, nekom se prije pogleda sve ove sudije zna s ovih raznovnih malih futbola. Priča s njih. Pa je sve izvodio sa leve i sa desne strane gdje se tkada. I to je felšina. Počelo na vreme. Po 20 koji je od 22. i 3. minut. Znači, minut, dva ranije. To odmah. A mi ono, mi smo predavali. Ej, lak, pa nemoj lak. Našao, našao. Našao. Sve moguće lopte izađeš iz terena. Nema više lopte. Gdje ćeš, gdje te polomićeš se. Ubre, kako ovo izvuče ovo lopte glavom. Prvo nul. Ma daj bre, sudija, ne sviraj budalaštine. Možda i jesu. U liniji jesu. Evo, ajca. Ma daj, bre. Totalno. Van for. Gde ćeš više, brok te video. Izađite iz tog, iz te rupe. Gde će on? Kome? Stigni mlađe. Evo ti Filipu. Evo i ovaj.
Ajde bre, sudija više s tim kartonima, bog te vidio. Dobro je Filip, ajde, nemoj ga ljubiš još. Možda ga izljubi još. Još će ga poljubi. Magi, magi, grešni. To nije za žuti. Jeste ga uhvatio, ne, jeste ga prošao. Ekipa i povuko, mantene nije ga, nije ga ovoj... Da, da, nije ga baš... Da kažem, na vreme da kusio. Žuta, mislim, ne mogu da verim za pola sata. Sunce mu ide u oči, ali nevjerovatno kako se plaši. Ne znam što su izabrali tu stranu. Isto i ko je izabrao, da su naši izabrali njih, možda i njih. Verovatno ne znam ko beš, ko je izabrao. Oni prvi biraju. Moguće, da, da. Moguće da je Stefan i nije ni vidjeli. Gde ćeš, mlađo, šta radiš, bre, mlađo? Pusti loptu, je. Njihova, njihova. Džabe, trošiš snagu. Kome, brate, mili ujo. Vidi Stefan, pusti. Si ga gađao, ne bi ga pogodio, bog te video. Thank you.
što on sebi uvali kosku. Ćeš tu? Jače je bre Filipe, jače. Te, ja ne znam koji je. Hoće neke egzibicije da izvode. Neke egzibicije hoće da izvode. Ne, kao ono... Je bila faza u to. Sve kontra nego što nije. Da, da. I bez uspešno, mislim. U kako je tvrda, ne bi mogu da se pašao. Kako je da u plan? Eto, kako se ne sviđu dobro. Stava, brat, sveći se na ovom što. Ja meni, mnogo glupo što ne igramo sa dva. Da, mnogo bolje tebi. Ali ne, vidi. Da, bolje neko ovako igre nego da duvaju. Ovo, da, da. Nema gale da... da je duvač. Pa kako si mislio mlađe da će... Nije, ali stalno im je dug for sebi daje. Da, da, nemaju osjećaj. Nemaju osjećaj. Brže lopta, bre. Ajde, samo, ajde. Tako, bre. Tako. Dobro je. Neka, nema veze. Dobro. Bolje i to nego... Što toplo? Alo, Anastasija je znao godine, ja živim gore, ja bio po njih gledu. Oni meni tu zgrče na crno, noge su mi se. Evo te mi još jedan ovaj, hoćeš još ovaj. Šta je? Gde ćeš Mirjana? Ovo mi je zgodno. Ja se sjećam kad je mi, kad smo imali. Ne, ne, nije mi zgodno. Ti? Ne, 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 jednog beca uživa. Sad će neki nabija poviđa nam. Nije ušte hladno. Da mi je upala nešto. Da bi ovo. Što ne ukradao? Zašto ne ukradao? Zašto ne ukradao?
Imaju cilj. Imaju, ali što bi... Mislim, ne bi da trećemo. Mene je u Doboju, idem ka filijali i staje nešto iz filijale, šta se nešto, Filip me zvao šta li, dok sam stao iz filijale golo. I po glavu, na glavu i na jaknu. Ja treba da uđem u filijale. Sva sreća si u maramice pa i vodu, neko se njima plašati vodu s ove. Moram skidem jaknu, meni da gledaju što skidem jaknu na ulicu. Gledaj ludaka. Oni za danas cijel dan neku kišu najavljivali jer nigde kiše, ni travi. Za cijel dan je bilo nešto oko 50% kiše. Ono će sutra da pade. Neće, za 1. maj će. Neki su kao utorak. Tek utorak. Pa svira i sudija, hvala Bogu. Pa ćemo žuti, ali to je dupli fol. Evo ovdje. Evo, zakazali smo prvi put, tako smo danas im išli, da. Za sredu. Ali ono sa onom polisom nije haos. Ne znam kako će ono da reši uopšte. Pa nema, ono što su pogrešni datumi. Koji pogrešni datumi? Pa njemu treba da bude registracija od 6. maja. Da. A njemu na polisi ovoj koju su preveli na njegovo ime piše 7. juni. Pogrešili datum. Sad moraju da jure ove iz Subotice da oni ponište polisu pa da im izdaju novi. Ali to mora da se desi isti dan da kaže da bi mu kola bila registrovana sve vreme. Bravo! Baci ga na post! Bravo! Šećeranac. Pasović da bude penal. Igra glavo. Bosanac tvoj. Igra glavo. Veso. Diga, Bosanac. Ne, on, ono, kako kažu ono treneri, da igra glavo mi, on to ozbiljno shvati. Ali je brzo onaj pravi.
Vratimo. A, kiša. Vratimo, tako. Tako. Desno, desno. Igra dvojka. Ajde. Ajde, Filipe. Ajde! Maka! Kaka! Dobre, ma nije offside. Nije bio. Ne, ne, ne. Ovo, ja mislim da nije bio offside. Ovaj. Ne, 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 ovo nije. Vidjet ćemo na snimku, ali... Alo, tačno sam gledao kad mi daje. Mislim da nije. To offside. Bara, bio metar u offside. I to će ovdje otelo biti offside. Gdje još ovo je? Bro. Bravo, Diego. Bravo, Diego. Da ne igra polovi u zonu. Šta je bila? Šta je bila? Čekaj, čekaj. A šta je ustala iz zonu? Bože me. Čemu? Ne možeš, stavi tu. Čovjek, vam omogući da sedite, vi stojite. Dobro, puna mi kosa bubu. Đavoli su pre bili na Božanicu. To su možda zdrave bube, ali? Ja. Ovi šupci nisu zvali. Pre jedno, 4 godine je bilo. Nije, nije, ja sam trenirao tu kad su bili poštari. Poštari su došli i zvojili se sa kakvim Beogradom. Da, fuck je bolje. Mislim nastup, bukvalno. Mislim ovdje su prošli da na Karadžić. I onda ono, Manchester City. Ali samo mi je žao što više što nema derbija da igramo sa... Ima još dva minuta. Mislim gledao... Se dere ovaj gomu. U žutom, Bože me sačuva. Bože me sačuva. Uznemirava igrač. Plaši. Se dere. Boje ovo. E, dečko, možeš samo ovo? Jeste, šumari. Pa šumari. Šumari, oni su šumari, mi smo đavoli. Nema. Ja vratim. Ajde, dečko, potrči je. Ajde, šut! Bravo! Ej. Bravo, 20 metara je ovo. Zato je... Neću polo vreme, a hoćeš gledamo celu tri. Ajde. E, ajde. A idemo u... Ajde.